Pivo, šteka još. Brežđavo. Čuvaj ti čovaj. Gun! Brežđavo. Ajde, šta tu fali i tom? Nađite veliku kacigu neku. Trebao bi ja uzeti, vidi, nečiji motor pa se ti lijepi. Ja znam. Ajde, pa se ne mogu. Znaš, ja u kartu, na lijepi motor, da jedu. Nema što da vidim. Joj, glave. Evo sam na moje snimati. Maskiraj ga, maskiraj! Slovenac! Samo još sad neka može da vozi. Da budemo svidni malo, pomoć će biti otvoreno do 12 sati, ali za one koji prvi put voze. Nije on prije vozite, ja vozim. Nema prijavljivanja. A broj bi aj. To je to. Ajde. Nema više. Nema. Jedna play. Ja ću kupiti ja ću prošenjeni. To je vreme. Gdje kukao će pa? Normalno. Stani bo moj jako. Čiri u rastu. Koji će stani? Broj, pa se mora broj. Evo, koš. Ovo da će nikad tako. Ajde, kini mu šak. Evo, nemo. Ajde, evo, čuka. Hajde, Ajde, majke. Ajde, Ajde,
Hajde jedno kolo. Pobjedičko vino. Sve na gorećeno kad bude pije. Njega, ovoga mora se pojeka. Daj kameru, Đuro. Kameru, Dunju, evo Duka. Evo Dunja. Dunju. Nemoj se tu. Nemoj se tu. Još jedna Honda. Idemo ga malo, još jedna Honda. Đuka, imam razgovor s tobom. Vidi. Jest. Šta je u pitanju? Šta, da uzme snimak? Đuka. Što prvo ne vidiš, on je tu što pratimo razgovor. Evo, tu nismo, Anja, tu je mi. Original ko Mupovac, pravi. Možete na kuću. Što smo ga pridali. Ovaj nek kaže Idi! Toga to struši izbora! Toga brate! Bato! Bato! Vidi iz toga struši! Baš to spora struši! Nešto manje! Ovo je sad preko njega! Bato, čuvaj njega! Jeste manje! Iz toga struši jeste manje! srezali, to je organizacija odbor rekao da se igra sa brzi. Znate šta, ne znao šta je sutra biti, ali kako li da... Za prvu dvojicu
Воду. Нека не крали. 300 equipu automotorac za Republiku. Joj, počeo od kad je Ja ga na crnoj verku drobri. Bile posle trke. Ja navio sam ga plavu. Ja sam navio za auto, kaže ja sam crno. Ko to? Kaže, ja sam a bio je najbolji. I ja sam ga navio. To, sad znaš kako ide, ovaj više. Ovaj sporo, mlada išao. On je zaravničao ovako. Vera. Bravo, Čuka. 300 našao. Vaja. Ne primi čirinicu, jebo. Treba idemo zajedno da tu. Daj više. Ja sam tu sebi. Kući, pa ja sad bio. Lijepo, ajde. Da, ako vi ko dobio kuću su nagradu. Hajde idu.